Ok, znači nastavljamo dalje. Znači, Sara je pitala ono za posao, kaže, znači, faks koji sam završila ne podnosim, bla bla bla, ono što iskreno volim je šminka, moda, frizura i pomaganje drugima. Želala bi se dalje školovati, nemam baš neka sredstva, tako da eto, što bi trebalo raditi da znam šta je za mene i onda to privučem pusa velika. Pa eto, kao što kažeš, znači već, ti već znaš tamo šta bi ti volao da radiš. Ovako. Znači već znaš, znači najgore kada imaš pojma šta hoćeš, onda ono kao moraš baš da se jedan soul searching ozbiljan da uradiš, ali ako kad već znaš šta je ono što te privlači, totalno ti je to jedna radost. Znači gledaj to sa ne, ti, znači nemoj sad da posmatraš ono kao, znači ono giga mega zahtev, kao već sam trebala biti ono, ne pojma ko, razumeš, ono u tom svetu, ono, toga što ti voliš. Znači, nemoj da imaš tako neka nenormalne neke zahtevi, očekivanja velika za sebe, nego shvati ovaj život kao zabavu, ovdje si da se zezaš, da se zajebavaš, da uživaš, da ono se šališ, sprdaš s drugima, da se smeješ, Znači, to je najbitnije od svega. I onda kada imaš tako ta neka, ne mogu da kažem mala očekivanja, ali kad nemaš to neka nenormalna očekivanja, jel tako, nezdrava očekivanja, onda nekako, znaš, padne ti taj teret sa ramena, opustiš se, kapiraš, i onda možeš stvarno da se okreneš prema sebi i da sebe pitaš, ono, ne da se pitaš pošto ti već znaš šta je, nego da ono kao vidiš, da osjetiš koliko ti prija čega, kako, na koji način, šta bih htjela, šta ne, šta ovo, šta ono. Zavisi sve koliko si ambiciozna i kakve želje imaš, ono, u smislu dokle da ideš u tome, znači kakve rezultate da ono postigneš. Neko možda želi samo da se igra s tim, da bude ne znam, do neke da dođe, neko želi on top of the world, znači sve je moguće, samo znači vidiš šta ono šta bi ti, dokle i kako bi, na koji način bi ti to htjela ideš u ovome što ti se sviđa, i onda kreni time da se baviš. Znači, uvijek sebe pitaš kako ja mogu služiti ovom svetu. To ti je ono number one pitanje. Number one pitanje koje možeš u ovom slučaju, znači u vezi takvih stvari, sebe da pitaš. Znači, kako ja mogu služiti ovom svetu. Zapravo sam da uključim zvuk. Sorry. Evo ga. Znači, kako ja mogu služiti ovom svijetu? Kako ja mogu biti od koristi? Kako ja mogu ono pomoći, dati od sebe? Kako mogu ulepšati ovaj svijet? Bla, bla, bla. Kapiraš? I uvijek će ti se naći neka, onaj prvi korak. Kada uzmeš taj prvi korak, razvali ga, baci se na njega. Ono, daj mu ga sve u 16. Doći će ti odmah sljedeći i sljedeći i sljedeći. I tako to ide u životu. Znači, ako kažeš ono što iskonovaš je šminka, moda, frizura, eto, uključi se zajedno sa mnom na ovom beauty kanal, otvori svoj kanal, razumeš, pričaj o tome šta voliš, reci neke savete, kako ti ovo, kako ti radiš ovo, kako radiš ono, znači, eto, pridruži se toj našoj beauty zajednici koja do duše je uvijek mala, eto, baš bi bilo super, znači, možeš odatle da kreneš, ili ne znam, ako imaš neku prijateljicu koja ima salon, idi tamo pomaži. Ne mora da ti ništa plati, idi tamo, stekni neko iskustvo. Znaš, eto u tom fazonu, kapiraš? Nemoj daš da krećeš, uvijek mi ljudi, mi bismo htjeli odmah i sada. Ne sada, jučer, da je već to gotovo, razumiješ? Znači, s tim stavom neš ništa postići u životu. Možeš imaš jedan ponizan stav prema životu, kapiraš? Znači da ono, vidiš gdje ti je mjesto, gdje se trenutno nalaziš, da prigrliš to i da uradiš sve što možeš, da uvijek daš ekstra više od sebe. Uvijek ono, znači ono što se traži, ti daš još više, ti daš još više, ti daš još više. Matematika života je da će ti se to vratiti. Tu nema, to je jednačina. Znači, amin. Možda ne sad u ovom trenutku, ali u sljedećem ili nekoj 65. situaciji to će ti se vratiti. Znači, 1000 puta sam svedočila o tome, tako da to znam sigurno. Dalje, Noemi, pitanje, koju farbu koristiš? Znači, odgovorila sam Neon Blue Directions. Kristina Marjanović, kad bi morala da biraš između ova dva, majko mila, koliko pitanja. Ovo je nešto za šminku, znači to će ići na Hatshepsuta kanal. Dobro, moram to da pohvatam posle. Ledeni 911, pozdrav. Moje pitanje je kako je prebolim osobu koju sam jako puno voleo, koja mi je bila jako draga, ali koja me je strašno povredila. Pazi, najjednostavniji odgovor. Šta će ti neko ko te ne cijeni? Života ti. Šta će ti neko ko će gubiti tvoje vrijeme? Šta će ti neko...
ti nisi volao tu osobu. Nijedna osoba, znači nijedan čovek ne voli nekog koga povređuje. Ti si voleo iluziju o toj osobi. Ti si tu osobu zamislio da je ona nekakva i priču, čitav scenarij oko te osobe si ti to tkao svojim mislima i ti si to prosto volao. Kapiraš? Jer niko nije budala da voli nekog koga šuta. Mislim, recimo, ko, postoji takva osoba. Mislim, mene kad bi neko šuto, šamaro, povređivao, ja sigurno ne bih volao tu osobu. Ovi, dobro, dalje kaže... koja mi je bila jako draga, ali me jako strašno povredila. Najveći problem je taj što razum šalje signale da treba da nastavim dalje, ali srce i dalje pripada toj osobi. Želim da nastavim dalje, da se ne vraćam na staro. Kako prevariti srce? Hvala unapred za, za odgovor. Gledaj. Ovako, ja sam ti osoba koja onako... ja sam kao prizemni tip osobe, znaš. Ja razmišljam razumom. Ali mnogi duhovnjaci, znaš, ono, i osobe koje vole duhovnost i interesuju se za to i šta znam, padaju pod taj neki imidž, ono, i padaju, ono, znaš, na teme, tako kad je neko u oblacima, pa kad je tako, ono, znaš, ono, anđeli mi šapnu, ili, ne znam, čakre mi govore, ili srce mi brani, ili, ne znam, bla, bla, bla. Ti si, bre, glavni. Ja, znači, ti si, ti svojim umom, svojim razumom, kaš svoj život. Um uopšte nije ništa loše. A mnogi ti ljudi koji se bave duhovnim temama uvijek govore kao um je ne znam šta, ego je ne znam šta, um ovo, um ono. Um je, brate, ekstra, razumeš? Zato što ti umom, znaš, ono, emocije ti govore, ne znam, ovo i ono, ali kad se vodiš samo tim emocijama, totalno ono, možeš biti len čovjek, možeš biti čovjek koga svi gaze, možeš biti, znači, nesrećan i tako to. Znači, a um kad ti kaže, znači, razum, razum je bre prava stvar. Kad ti sebi kažeš, e, ja sada, u ovom trenutku se osjećam kao govno, znači, osjećam se užasno, osjećam se ostavljeno, nevoljeno, prevareno, znači, osjećam se grozno, osjećam se jadno, ali ja svojim umom, svojim razumom, znači pošto sam čovjek koji je svestan kako stvari funkcionišu, ja biram da se ne osjećam tako i da se poprem na sljedeću lestvicu. Pogledaj moj video lestvice Colina Wilsona, molim te pronađi taj video i pogledaj. To je prava stvar, o tome priča Steve Chandler. Obožavam tog autora. Znači, ti jednostavno biraš kao svesna osoba i penješ se na tim stepenicama. Kapiraš? Znači, jer mi smo ljudi kojima, mi smo sisari, jel tako, kako da kažem drugačije, koji imaju um, znači imamo tu svesnost, to nam je dato da razmišljamo. Zato ne treba da se ponašamo kao neki primati, kao neki bičar ili ne znam šta, ono, da imamo neke nagone, one najniže, razumeš, pa onda srednje i ne znam šta, nego odmah ove najviše. Znači, pucaj na to, izdigni se, jer zato imaš taj um, zato ti je dat. Da ne bi tako slušao tužne pesme ili lujao kao ona morska trava u vodi, razumeš, sa tim emocijama koje te totalno onako vuku na dole. Znači, ti lijepo paf, razumeš, ono, naredi sebi da se osjećaš tako, jednostavno, idi za tim razumom. Kapiraš šta ti govorim? E, jer ovako, znači, nema, znači, to... kad se kreneš u tu melanholiju i tako to, mislim, znaš, jednostavno saberi 2 i 2. Zašto? Znači, ne mogu, kako ja mogu da volim nekog ko mene, ali ko mene ponižava, ko nije... Znači, zar ti nije? Pazi, to uvek kažem, ko hiljadu, znači, ono, slučajeva koji god da su mi pisali o nesrećnim ljubavima, ja uvek kažem jednu te istu stvar, a to je, zar ti, znači, na cijeloj planeti koliko ima muškaraca ili žena, znači, potencijalnih partnera, pa zar ne misliš da postoji neko ko je kao ti željen ljubavi, ko će biti vredan, ko će tu tvoju ljubav koju ti daješ tebi vratiti? To je nešto, to je najlepši osjećaj, kada ljubav se da i ljubav se primi. Ju, brate, znači, ludilo. I šta ti sad gubiš vrijeme, patiš tu za nekom osobom ko što nije na istoj frekvenciji kao ti, nije jednostavno, ono, ne želi iste stvari, bla, bla, bla. Željana Radovanović, kako ti zarađuješ? Mislim, sarađuješ li sa Avonom i kako? Ne sarađujem, ja samo kupujem od moje Avon dame Aleksandre. Možeš je naći na Fejsu ako te zanima, bilo šta, ona ti je u tome ono top lider i jako je uspešna, znači već godinama se bavi tim, znači Aleksandra, Avon dama Aleksandra i pronađi nju i pitaj sve što te zanima, znači ja sam samo kupac Avona. Dranajnona,
kako se ovo kaže, nemam pojma, Dra 9 ona, Vina, veliki pozdrav. Nedavno sam te otkrila gledanjem tvojih videa i poslao moj mali večernji ritual, super si, hvala. Mene zanima da li si ikada snimila video o poslovima kojima si se bavila. Znam da si jednom spomenula nekom videu, deće što jeste, ali ja ne mogu da ga nađem, vrlo sam radosna ga odgledam. Važi, napraviću video samo za, ovaj, bavila sam se svim i svačim. Znači, to će biti jedan smišan video, važi. Ove, da ne bude sad o tome ceo ovaj odgovor, ove, ali obećam, znači snimit ću. Sećam se da sam to rekla, jer su me to pitali, ove, nekoliko njih me je pitalo kao, ja, ajde reci šta bla, ove, snimit ću. Nisam nikad uspela, izvinjavam se, nisam stigla. Kaže Iva, je zbog Fina, zanima me tvoj savjet u vezi donošenja odluka. Kako izvagati, kojim putem krenuti te kad... Krenuti tek kada je neke teške odluke potrebno doneti za bolje sveopće stanje. Moramo li stvarno prolaziti kroz neke velike izazove da bi se očistili lažnih uvjerenja ili je moguće zaobići lomove? I na koji ti način to gledaš? Možda imaš neki opći primjer iz života, hvala ti. Ovdje si par stvari vrlo bitnih izložila. Prvo da ti kažem, znači, kako izvagati, kojim putem krenuti kada te teške odluke da je potrebno doneti. Pazi ovako, ja kad sam zbunja, kad nemam pojma šta i kako, razumeš, ja samo sebe nekako, ono, smirim se, razumeš, ono, skuvam sebi ono nešto toplo, popijem, umirim se i pitam sebe, Vina, kako se ti osjećaš u vezi toga? Znači, kako se, i kakav ti osjećaj, znaš, ono, zato što ti uvijek to imaš u sebi, uvijek imaš u sebi taj osjećaj, da li ti se nešto stvarno, stvarno radi ono ili ne. Ja samo pitam sebe, ono, jer ti to skroz ono u harmoniji, jer ti to ono kao yes, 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 ono, totalno, ono, full on. Ako postoji samo jedan postotak, da mi to ono, znaš, nije, ja odustanem. Znači, ja to neću raditi. Ja neću otići negdje, neću se vidjeti s nekim, neću obaviti telefonski razgovor, neću kupiti nešto, neću uraditi, pristati na znači, šta god da je. Koliko god to da bude, ne znam, katastrofa i to. Znači, ne. U posljednjem trenutku, Zato što ti je to naj. Pazi, jedna situacija je bila, dogovorili smo se da idemo... čitava moja rodbina i šta znam, deo moje rodbine imaju na Dunavu kućicu, onda smo tamo se dogovorili da idemo svi, bla bla bla, i kao super, prvo doće njih 200.000, i sad to je bilo ono, naš, ići ili ne. Ja sam se taj dan probudila i bila sam ono, bukvalno sam se razbolela. I temperaturom i sve. I bilo mi ono kao, ma naš, nema šanse da bi išla. I ja sam se tad bila pitala, Vina, jer ti stvarno ok da ideš, jer ne, love, ono. I do posljednjeg trenutka sam razmišljala. I na kraju sam pristala ipak da odem. To je bio tad izbor takav. Zato što, ali sam bila skroz svesna. Što ti je vrlo važno. Bila sam skroz svesna i rekla sam, ok, vidim da mi ono, savladava me ova prehlada i sve mi je teže i teže, ali eto, želim, ne, zato što želim to da učinim mojima i potpuno ću to uraditi sa radošću, neću nikog kriviti, neću ništa, znači ja sam potpuno odgovorna, idem svojom voljom u to. Kapiraš? To je vrlo bitno. Desilo se onda, ne znam, hiljadu puta da nešto je bilo i da sam rekla ne, neću. I ljudi su se ljutili na mene, ali ja sam ostala verna sebi. I uvek, znaš, ono, znači, hoće ti kažem, čak i kada pristaneš na nešto, neka to bude skroz tvoja volja, nemoj nikog da kriviš, nemoj nikog da ono, znaš, kao, e, zbog njih sam, zbog ovo, znači, nikad ne moraš zbog drugih, uvek to uradi zbog sebe. Kapiraš? Znači, ja sam u određenoj situaciji, nisam žela nešto, ostala sam verna sebi, ko se ljutio, ljutio se, tvoje ušte me ne zanima, od mene ničiji život ne zavisi, tako da izvinite me lepo, a u slučajima kada sam pristala kao ove što sam ti rekla, isto tako sam to radila potpuno zbog sebe, sam ja želela, ja sam to želela da budem takva i takva, eto da učinim i da ono, eto, jednostavno sam to želela i nisam nikog krivila tada, nisu mi oni bili krivi ako sam se raspadala taj dan od prehlade, nisam mogla ni da uživam, ni ne znam nije šta, ali eto, bilo mi je dovoljno to što sam išla i šta, sad da ne udalim, ulazim u detalje, ali eto, nadam se da me razumeš šta hoću ja kažem. Znači, uvek pitaj sebe, jer mi je to u harmoniji ili nije.
uvek se u tebi krije taj odgovor, ti to uvek znaš. I iako imaš možda 1000 razloga zašto nešto bi trebalo, zašto nešto je dobro, zašto nešto sve drugi očekuju od tebe, pa će onda ovo, pa ćeš ti dobiti poene, pa nećeš, a možda ovo. Znači, sve to batali, sve to, to još nije bitno. Bitno je samo to da li se tebi to radi, kako se ti osjećaš uveze toga. I to neka ti bude vodilja. Kaže, moramo li stvarno prolaziti kroz neke velike izazove da bi se očistili lažnih uverenja? Ili je moguće zaobići lomove? Pazi ovako. Znaš kako, ja to gledam, znaš ono, svoj život kad se osvrnem ono, na prošlost. Hiljadu puta sam udarila glavu o zid i prošla sam kroz pakao. Jel? Ali da nisam udarila glavom u zid, da nisam prošla kroz taj pakao, ne bi bilo ovo što sam danas. I kogod je to teško i ono kao, ja, trebala sam ovo ili kud sam to izabrala, ne možeš to zaobići. Kapiraš, jer te život uvek uči pameti, uvek. I nije od čega ne možeš pobeći. Kapiraš, nešto se, neki izazove pred tobom da ti sad to savladaš. I ako ti zbrišeš i zabereš lakši put, taj izazov neće nestati. Ti ga samo taj dan nećeš doživjeti, ali on će te čekati za ćoška, kapiraš? Ove, isto tako, znači neke stvari, ono, znaš, prosto ti ne bi, ne može, čovjek je ono glup, čovjek ko balvan, znači ne shvata neke stvari i onda kad mu se desi neki krah gigantski, tek onda dolazi ono do tog nekog ovaploćenja, znanja i ono prosvetljenja, što je u stvari fantastično. Eto, nekom je potrebno, meni lično je to bilo 1000 puta potrebno. Eto, valjda sam ja takva osoba, ne znam, da neke stvari naučim kroz pakao, jel tako, mislim, jel, uslovno rečeno da tako to nazovemo. Tako da mislim da je potrebno. Mislim da je potrebno. Ja i Ivan imamo običaj da kažemo, tako kad vidimo nekog ko je razmažen ili nešto se prenemaže ili ne znam, znaš, onako izigrava neku, nekog slobića, mi uvijek kažemo, imamo taj običaj da kažemo kao, kao nije jeo iz džaka. To je neki naš trip, zato što, znaš, ono, u smislu da nije proživeo, ono, nije jeo iz džaka sa 150 dinara, ono, kao stari hleb. Nije proživeo u životu, ono, inicijaciju, što mislim da je vrlo bitno. Pogledaj moj video, Dobar bol se zove, tu pričam o tome, o toj inicijaciji koja mislim da je svima potrebna. I nemaš je samo jedno, imaš je više puta u životu. Zavisi ono u etapama što prolaziš. Dobro. Dalje. Nena Tomić kaže, kako izdržati na radnom mestu? Radim u fabrici, a šefica je svih 8 sati tu da ti kljuca. Koja hiperaktivna i u fazonu, idi tamo, dođi vamo, nemoj tako, non stop ide za mnom i ponavlja iste stvari i po 5 puta na dan. Kao da sam ja debil, trudim se, kuliram, radim svoj posao. 10 godina sam na tom radnom mestu, ali brate, psihički me ubija, bla bla bla, vi nešto misliš o tome? Kad dođem s posla, gledam tebe, čitam knjige, to me spašava, pomaže puno. Pa ništa, znači kao što sam rekla na početku, jednostavno, gledaj da se pomakneš odatle ako ti to ne odgovara, nemoj ništa da radiš protiv sebe, nemoj da radiš nešto ti se ne sviđa. Naravno da moraš sad to da radiš da bi imala za leba, ona, jel, da imaš svoj dinar, ali, znači, nemoj da, ako ti to ne odgovara, usmeri svoju energiju na promenu. Razmišljaj o novom, vizualizuj novo mesto, uči nešto novo, promijeni ono zanimanje ili ne znam već kakva god da ti je situacija. Znači, to što radiš posle posla je odlična stvar, znači uvijek treba to da radiš da ono gledaš i da čitaš ono što ti prija, a ne da se zamajavaš i ono kao zamućuješ ono što je ispred tebe s nekim glupostima. Znači, uvijek ono podstiči taj svoj mozak, razmišljaj, usmeri svoju pažnju na ono što je pozitivno u cijeloj toj situaciji ili na ono što bi želela, a ne na ono što te nervira, i onda će te promjene same doći. Jer u tome, u stvari, poenta u samo tome nije da ti kao fizičko biće sad ti tu kontrolišaš jednu stvari kao situacije, kombinacije, ne znam, ma to ti bre sve život poslaže ovako, paf, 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 bukvalno. Ti samo treba da pratiš logični korak sljedeći
sledeći logični korak, sledeći logični korak, sledeći logični korak. I svo vrijeme razmišljaš pozitivno, razmišljaš ono šta bi žela, ne ono što nemaš, ili ono što ti se ne sviđa, ili ono što je trenutno, ili ono što te okružuje, a što ti se ne sviđa. Znači, o tome ne razmišljaš, ne govoriš, ne ogovaraš, ne brbočeš. Svu svoju pažnju, samo na ono šta bi žela i kako bi žela. Maštaš, tripuješ, uskroz si u drugom svijetu. I onda samo jednom, pff, život je samo ko čukne te, razumeš, na to mesto. Tako da, to je to. Kaže Marina, ti i ja svako jutro pijemo kavu, tek da znaš. Ha, hvala. Lijep pozdrav iz Osijeka, stvarno sam presretna što sam imala priliku bar na ovaj način pozvati osobu kao što si ti. Puno sreće u danjem radu. Hvala Marina, ljubim te. Kaže Helena, evo pitanje, 8. sam razred i uvijek kad treba da se uči, meni se radi bilo šta, samo ne učenje. Kako da dobijem želju, motivaciju za tim, kako da lakše zapamtim neki predmet, nikada mi se skoro ne uči, moraš mi pomoći, hitno je. Nije se ni meni učio kad sam bila 8. razred, veri mi, uvijek me to živciralo, imazala sam školu i škola mi ono, ništa, znači ja sam totalno ono, anti škola, mislim nisam protiv škola, ali skoro se može reći to ono. Ja sam osoba koja da ima decu i uopšte na decu i tinejdžere, imam stav da ono, tinejdžeri treba da rade nešto, konkretno sa rukama, kreativno, da prave, da stvaraju, a ne da sede i da ono što trebaju i šta znam. Tako da ja sam posljednja osoba koja treba da pitaš ovo. Ne znam, nađi neku inspiraciju, znači moraš to da pretrpiš, pogotovo ako su ti roditelji u tom fazonu, ono, ovej, nema, znaš, to neka bude neka tvoja, eto, lična legenda, u smislu ono kao poistoviti to sa sobom, da to bude neka odgovornost koja te čini čovjekom, znaš, da si ono faca, da razumeš, si ti ta koja to završava i da je to tvoj ponos i da ono ne može niko ništa ti kaže jer ti to svoje sve imaš naučeno i sređeno. Takva ti situacija, prihvati to i to je to. Nema druge. Kaže, draga Vine, hvala ti na tvom vremenu koja odvaš za sve nas, moje pitanje je tebi. Kako se nositi sa osudom obitelji, prijatelja i drugih okolina na početku kada čovjek odluči odbaciti negativnost i okrenuti se pozitivnom mišljenju, pritom promeni sebe na totalno bolje? Apsolutna izolacija. Apsolutna izolacija. Ne druži se, ne viđaj se, ne razgovaraj koliko god možeš. Šta god da ti kažu, aha, da, a u sebi kažeš, ovo ne važi za mene, ovo u mom svijetu ne postoji, ovo uopšte nema veze sa mnom. Znači, ta neka negativnost o kojoj oni pričaju, politika, svakodnevni život, bla, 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 ono što klasike ljudi pričaju. Znači, jednostavno, odseci se. Koliko god možeš manje, pričaj i sastaj se s nekim ko je u tom fazonu. Znači, znam da to zvuči skroz sektaški, ali ako hoćeš da se promiješ, ako hoćeš to nešto, znaš, i to će ti pomoći, ta samoća će ti pomoći da još više nekako prodreš u sebe, da zaroniš u sebe, da otkriješ sebe, što je ono što ti voliš, da daš sebi podršku, jer smo mi generalno ljudi mnogo onako ranjeni i šutani psihički i duševno od strane okoline, od strane staratelja i ovaj. Znam da to zvuči dramatično, stvarno je tako, znaš, imamo jako nisko samopouzdanje, mislimo da smo prašina, da ne znamo, da ne umemo, da nikad ne bismo znali, da naučimo, da ne možemo, da bla bla bla. I onda kad, znaš, odguraš sve taj uticaj, kad odguraš od sebe, kapiraš, onda ti ostaneš samo ti i ta jedna jedina istina, a to je da te život voli i da je dobro i tvoje prirodno stanje i onako, znaš, ostavljaš prosto mesta da polako zavoliš sebe. Pogledaj moj video kako voliti sebe, tu pričam o tome dosta i to je onako baš dobar prvi korak za početnike. Kaže, imam osjećaj kao da me smatraju ludom, nerealnom, da skrivam osjećaje i da sam sebična. Oni koji me podržavaju sami su upoznati s tom tematikom, knjigama, zakonom privlačenja, dok ova druga strana ne shvaća me ozbiljno. Pomozi jer njihovi komentari neki put me brzo vrate u stanje negativnih misli. Pa da, ne možeš, znači. Zato što si ti, recimo, imaš sad koliko, 30 godina, nije bitno. Sad ti tek 30 godina, znači, je naučena si, znaš, ne, pare ne rastu na drvetu, ne, muškarci su govna, ne, ne može se lako naći posao, ne, glupa si, ne znaš, nemam pojma, to i to. Znaš, i prosto si naučena na to. I onda, kada jednom dođe do te promjene ploče, ti kreneš nešto pozitivno, to je ono, pff, razumeš, ono, za tvoj um i ošte za tvoje biće, ono, a šta je sad ovo, kakve su ono, ove informacije, kako ovo sad, kako, čekaj, strah, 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 ovo je nešto novo, ne snalazimo se, u koji fail to ide, kako ovo, ono, znaš. I sam taj proces je vrlo za telo
telesno, znači fizički ćeš osjetiti tu promjenu i osjećaš verovatno, pretpostavljam, a kamo li još da imaš ti sad kao snage da se sa drugima izboriš, da to znaš ono, pauza, razumeš, pauza, vidjet ćemo se drugi put, vidjet ćemo se kasnije i ono, znaš, okreni se knjigama, gledaj, slušaj, čitaj ono što ti daje snagu, što ti daje ono prostora da voliš sebe, da preokreneš tu negativnu ploču na pozitivnu. Ljudi što lupete, znači to, mislim, to uvijek ljudi pričaju svašta, to ne možeš, znači, pa slaje, vetar nosi, bla, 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 znači to nema veze sa tobom, ljudi će uvijek pričati, ogovarati, očekivati od tebe svašta, to je nešto što ne možeš da promeniš, možeš da promeniš svoju reakciju na to, to je ono što je bitno. Hvala ti puno, Carmen, što si se javila. Idemo dalje. Kaže Biserna Vila, kako prestati previše očekivati od života? Zašto mnogi ljudi provedu čitav život čekajući nekakvog spasioca ili nekakvo čudo, neki događaj? Najgore je kad se čovjeku prosto ništa ne dogodi, nego samo živi u svojoj tami i dalje čvrsto verujući da će jednog dana biti bolje. To je ono kao... To je to što sam rekla. Znači, ili biraš da napreduješ, ili ono kao živiš umirući. Bukvalno ta rečenica opisuje to apsolutno. Znači, 99,9% ljudi ovako ide, ko konj, samo napred, razumeš, sa onim ularima, i bukvalno živi tako što umire. Ali, majke mi, znači, to zvuči katastrofalno, dramatično, ali stvarno je tako. Stvarno je tako. To je to ono kad, znaš, nisi prisutna u sadašnjem trenutku, ne voliš sebe, ne ceniš sebe, ne poštuješ sebe, ne pitaš sebe kako se osjećaš svakih 5 minuta, što je vrlo... Znači, ja kad sam počela sa ovim promjenama, znači to je bilo prije koliko, 5-6 godina, nije bitno, ja sam morala svakih 10-15 minuta sebe da pitam: Vina, jesi dobro? Vina, šta osjećaš? Vina, kako ti je? Jesi pozitivno? Jesi ovo? Zato što sam htjela, znaš, skontala sam da je ta vibracija ono što je najbitnije, to sam ja skontala, i onda sam stalno, znaš, ono, vijala tu pozitivnu vibraciju i čuvala sam je kao ono, znaš, ono, kap vode na dlanu, razumeš? I onda sam, da bi ta vibracija non stop ili koliko god može biti u toku dana najpozitivnija moguća, stalno sam sebe pitala: Vina, jesi dobro? Vina, jesi dobro? I u početku je to bilo svakih 15 minuta. Sada, posle 6 godina, ja živim tako što osjećam da li sam dobra. Znači, to je toliko već ušlo u moju krv, u moj um, u moje navike, to pitanje, razumeš, da ja ne moram više da se pitam, nego se sad ja tačno osjetim. Osjetim kad mi je nešto sranje, kad mi nije harmonija, kad mi je nešto protiv svih mojih ono ubeđenja, kad mi je nešto što ja ne bi, kad osjećam da je ono, znaš, kapiraš. Tako da, sad sam odlutala, ne znam što sad ti kažem. Da, znači, bukvalno većina ljudi tako živi. Umirući. Eto, to je ono što najbolje u stvari opisuje tu situaciju. Kaže, tražim nešto od sveta što ne može da mi pruži. Osjećam se kao stranac. Ne razumijem dosadne vršnjačke priče o vezama, šminkanju, izlastima, fejsu, hrani itd. Postoji nešto dublje od sve te površnosti, jednolične svakidašnjice. Svi zaziru od prevelike bliskosti. I tako prolaze godine. Traćen svoje vrijeme, samo se menjaju godišnja doba, sve ostalo isto. Ista lica, iste ulice, iste želje. Bezuspešni pokušaj i promjene svoga karaktera, svoje prirode. Gle, zvučiš žestoko kao neka žrtva. Znači, promijeni stav. Ovo, brate, je katastrofa. Ovo, ono, melanholija 200 na sat. Neće ti se ništa desiti u životu ako ne promeniš stav na pozitivno. Ja, kada sam kretala, znači, sa ovim promjenama, svi su mi bili krivi. Roditelji, okruženje, država, ju besova, ju majko, mila, katastrofa. Ali kada malo, ono, razmisliš o svemu tome, i kada pustiš to drugim ljudima, znači pusti to svata kako drugi ljudi žive isto, isprazno i žive umirući, pusti to drugi ljudi, ti gledaj sebe, draga, znaš, to je najbitnije. Kada pustiš to sve i kada jednostavno zapitaš šta ono šta ti možeš da uviš, kako ti možeš da promeniš, to je u stvari ono što je najbitnije. Ja sam onda, kada sam to shvatila, ja sam sebi rekla: dobro, Vina, ti sad živiš u jednom čokolendu. Ti bojiš svoj svijet onako kako ti hoćeš. I u tvom svijetu postoje određena pravila. Koja su tvoja pravila? Kapiraš? I
ta pravila su bila sva, ona, sva moguća pozitivna, sve moguće pozitivne poruke koje sam mogla čujem od Louise Hay, od Abraham, od Grega Bradena, od Steve'a Chandlera, gde god, šta god da sam čitala. Sve to što je bilo opasno, sve sam to usvojila u taj svoj čokolad i to su bila neka moja pravila. I onda kad mi neko govori nešto negativno, ja mogu stvarno da osjetim u sebi i da kažem, e, ovo možda važi u tvom svetu, ali u mom svetu čokolada, pa to ne da ne drži vodu, nikako, kapiraš? Tako, promijeni stav. Kaže, sunce visoko, gde da nađem knjigu od Abrahama, stvari svoje želje, može i PDF, ne znam za PDF, ali imaš u knjižarama, znači ono, koliko hoćeš. Koliko imaš godina, gde živiš, što ti je najdraže od tvoje šminke? Koje sve boje kose si imala, dolaziš li u Hrvatsku i kako si ja počela s YouTube kanalom, kakav si učenik bila u osnovnoj, majko mi je koliko pitanja. Ove, ajde, ostavit ćemo to za ovaj drugi kanal gde pričamo šminki i tako to, make-up, beauty kanal. Idemo dalje. Kaže, kako vidiš sebe za 5 do 10 godina u profesionalnom smislu? Jo, majko milo, kako vidim sebe? Pa ne znam, ako to je dosta intimno pitanje, vidim sebe kao najbogatiju ženu svijeta. Šalim se, mada se i ne šalim. Ovi, vidim sebe kao srećnu, znaš, ja sam do sad imala, to mi je najbitnije, ja sam do sad imala jako buran život, jel? I svaki dan je bila neka borba, ono, za egzistenciju, šta ja znam, i tek posljednjih par godina sam došla sebi malo, pogotovo, znači, prošle godine, i sad, baš smo se Ivan i ja dogovorili da će nam ova godina i čak i sljedeća godina biti godina da živimo bez ikakvih mogućih planova. Znači, relax mood. Kapiraš? Znači, to jednostavno je sad moja mantra. Jer sam ja jako, pošto sam tako uvek, znaš, navikla na tu neku akciju, bori se, drži ono, razumeš? Znači, ja ono, kad me pogodilo sve ovo pozitivno, ja prosto sam ono, znaš, treba se tu snaći i to prihvati, uživati u tome i opustiti se, znaš. Jer ono, kad nestaneš i ne opustiš se, nego kreneš odmah za sljedećim ciljem ili za sljedećim planom ili za sljedećim, ono, borbama, ti nemaš dobru vibraciju. A vibracija je ono što je najbitnija. Moraš da staneš, da čerišiš, da blagosiljaš ovu vibraciju gde si trenutno, da malo onako kupaš se u toj vibraciji, da uživaš u tome, znaš, ono, da se raduješ. I time stvaraš dobru vibraciju za budućnost. Tako da je to sad trenutno moj, ono, plan, a to je da nemam nikakav plan u životu. Što zvuči katastrofa mnogim ljudima, ali, eto, prosto, ja znam da sam ovdje došla se zezam, da uživam u životu i sad to radim, opuštam se ove godine u potpunost, znači koliko god to mogu. Kaže ovako, Tena Plaštević, koliko imaš godina, gde živiš, što ti je najdraže od tvoje šminke, koje sve boje kose si imala, dolaziš li u Hrvatsku ikada, kako si započela s YouTube kanalom, kakav si učenik bila u osnovne. Imam 31 godinu, valjda, 83. sam godište. Živim u Novom Sadu, najdraže od šminke, ja najviše volim šljokice, to mi je najdraži deo šminke. Koje sve boje kose si imala? Sve moguće. Dolaziš li u Hrvatsku ikada? Ne, ali bih voljela Hrvatsko primorje da posjetim. To mi je bio san od kad sam bila mala, pošto sam obožavala istoriju umjetnosti, a učili smo mnoge stvari, znači, iz Hrvatske. Ove, što tiče arhitekture i tako toga, dok sam to maštala. Imam jednu, još uvek sam ne znam gde, tamo negdje u polisi, knjiga, ona Plavi Jadran, to sam uvijek tako čitala, kao ja, pa gledala, ono, kako to sve izgleda i to. Bila sam jednom u Zagrebu, na Amway predavanju nekom, ali to je bilo ono na par sati, samo nisam baš posjetila Zagreb, tako da voljela bi stvarno da vidim Hrvatsku. Kako si započela s YouTube kanalom? Započela sam tako što sam, otvorili smo taj naš sajt i onda sam htjela, eto, da se prosto proširi taj neki naš, da se još više ukomuniciram sa ljudima koji, ovaj, prate te neke naše tekstove koje smo prevodili i eto da to bude još jedan vid komunikacije i druženja i eto, tako je nastao kanal, moj prvi kanal Rafti Svetlosti. Kakav si učenik bilo u osnovnoj školi? Dobar, vrlo,
odličan do petog, posle sam bila vrlo dobra. Dalje, kaže biznis dobro, to smo pročitali. Evo kratko. Mima, kako da naučim da flertujem, pošto mi to predstavlja veliki problem. Jednostavno ne umem previše, sam ozbiljna. Hvala na vidima, otkad te pratim, mnogo bolje se osjećam, pozdrav najbazim. Nemoj jako da... ljudi koji imaju slabo samopouzdanje. Izvinjam se, ali moram malo. Su uglavnom ljudi koji su ono kao u fazonu... njihova najveća ono bog kojim se klanjaju je šta misle drugi ljudi. Znači, to je glavna stvar koja treba da se oslobodiš da bi znala da flertuješ. A to je da te zabole ovo šta ko misli. Da shvatiš da je ovaj život tu da se zezaš i da ono kao ti ljudi od kojih toliko strahuješ kako će njihovo mišljenje biti, to nisu nikakav klinac u tvom životu. Ne zarezu ih 5% i jednostavno ćeš se osloboditi i moćeš da flertuješ sa ogledalom, ono, razumeš? S kim god hoćeš. Znači, bukvalno, znaš, kad sve to primaš jako lično što ti drugi ljudi govore, to te optereti i to ono kao totalno te poremeti. Nemoj to da primaš lično. Ljudi pričaju svašta, imaš svakakvih ljudi i oni nisu nikakvi bogovi, to su samo ljudi. Ti si glavna sebi najbitnija, šta ti misliš i kako ti osjećaš. I znaš, ako se plašiš odbijanja, to je isto nešto što ono, to je samo reč ne. To nije ono, ej, ti si stvarno ružna, ej, ti si stvarno glupa, ej, ti si stvarno nesposobna, nego je to samo reč ne nekoga koja je u nekom drugom tripu trenutno. Znači, ideš dalje. To je to. Što kaže Stiče, da ne i da žive zajedno. Znači, to ti je bukvalno ono, znaš, a mi ljudi, kad čujemo tu reč ne, ono, kao odbijemo na, odbiju nas, ne znam, u društvu ili na poslu ili nešto, mi to ono, ne, ja sam, ono, totalni fail, a to uopšte nije tako. Znači, ne treba to da se prima tako lično. Dalje. Koliko ovdje još ima? Kaže Kristina Marjanović, vjerojatno hoćeš da snimiš video Question and Answers ili TMI. Evo nekih pitanja za ta dva videa. Dobro, znači sve to što je za make-up, to ću na drugi kanal, znači Hatshepsuta. Kaže, Marija Nikolić, koju muziku za meditaciju koristiš? Da li si nekada uspjela da postigneš astralnu projekciju? I ako jesi, kako? Šta radiš kako bi izbacila negativnu energiju? Da li si imala neko paranormalno iskustvo? Što se tiče paranormalnih iskustava i astralnih projekcija i tako tih stvari, ne znam, znači možda sam ja to imala, ali nisam svesna toga. Znači, ne znam, ja verujem ja u sve to, ali ne, to nije nešto što mene interesuje. Znaš da ja sad kao baš o tome čitam i istražujem i to, nemam pojma. Stvarno, iskreno. Muzika sa meditaciju, znači ja ne meditiram. Znači, ja najviše volim vizualizaciju, to sam pričala o tome i ranije. Jedino što, ako je to može da se nazove, znači meditacija, to je meditacija koju radim sa Abrahamom, znači 15 minuta. Abraham vođene meditacije, to je nešto što je za mene zakon. Znači, zakon, i to svakog preporučujem. Što tiče vizualizacija, znači to pustim onako, uzmem na telefon šta god i onda odvrnem muziku, tripujem, znači to obično traje tako nekih pola sata, znači te moje vizualizacije, to redovno radim i to obožam, to me puni energijom pozitivnom, da ono eksplodiram od toga i u tim vizualizacijama stvarno sam letim, postajem neko, ne znam, neki ono, kako se to kaže, fantastični heroj, znači tripujem najžešće tripove u tim mojim vizualizacijama. Šta ješ kako bi izbacila negativnu energiju? Kada osjećam da sam ono naš, da mi se nakupilo, da ću da eksplodiram, da se ne osjećam dobro, onda resetujem sve, ostavim sve što radim, ostavim sve čime se bavim, pustim sve da ono ide u tri lepe, znači ne interesuje me prekid programa, i onda jednostavno uzmem nešto i ili gledam na kompjuteru ili gledam na televiziji, na televiziji baš, nemam TV, na telefonu, nešto što potpuno onako mindfuck, tako ja to zovem, znači nešto što je totalno ono buza za mozak, znači ono samo neki smeh ili nešto lagano što će da me opusti i da me ono resetuje iz cijelog tog nemira i stresa koje osjećam u tom momentu.
ove, znači neki show koji ja volim ili ne znam, neke emisije ili znaš, nešto što mi prija, a što nije nešto onako preopterećujuće. Da li si imala dobro? Marija Nikolić kaže, koje marke šminki su po tvojom mišljenju najbolje? Ajde, to ćemo na onaj drugi kanal. Može. Sve što je za make-up na drugi kanal. Kaže, Stanley Ulio, pozdrav. Kako pronaći izgubljenog sebe? Kako prestati odbijati život? Kako ne biti mrtav sa 20 godina? Kako ne živjeti u boli neprihvaćanja sebe? Stalne socijalne fobije? Kako se opustiti? Kako ponovo probuditi empatiju i život? Uf, potpuno se osjećam sa tobom. Kao što sam rekla ranije, sedi negde u miru, uzmi papir, uzmi olovku, zapiši ovako jedno znači velikim slovima, kako ja mogu služiti drugima. Kada to pitanje postaviš, to je magično pitanje, ti bukvalno to pitanje odgovara koja je tvoja svrha, kapiraš? I sve ono što ti dođe, zapiši. Šta voliš, šta bi, čime bi volao se baviš, kako, znači što ti deluje nemoguće i što ti deluje da nemaš šanse, da ti nemaš uslova za to, da bla bla bla, znači samo zapiši, to je taj prvi korak. Kada to uradiš, onda kreni da iz svog života isključiš sve ono što se ne tiče tebe. Znači, samo gledaj sebe, osvrni se ka sebi, ka svojoj unutrašnjosti, samo prati sebe i trudi se da budeš non stop u nekom pozitivnom svetu. Čim ti dođe melanholija, negativne misli, kat, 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 znači katuj. Zato ja kažem da su emocije ono sranje naspram uma, zato što jedino umom možeš savladati to da kažeš sebi, ej, dosta je bilo melanholizma, biram sada pozitivno, biram sada pozitivno, biram sada pozitivno, u datoj situaciji, koja god je to situacija, razumeš? Znači, tu je ta snaga uma koju svi mi ljudi imamo, na koju se uopšte ne oslanjamo. A svi duhovnjaci ovo govore, ja, um je sranje, um je ovo, um je, ma um je pre ekstra. Um je ono što ti pomaže da u datom trenutku ti svesno odlučiš da nećeš da budeš neka žrtva koja govori, evo iz ovog ovdje što si napisao, nego hoćeš da budeš bre vlasnik svog života, neko ko ono vlada situacijom, ko ima snagu, ko će se zeza, ko će se smeja, ko neće da pati, ko nije rođen za tugu, kao na onim narodnjačkim pesama, rođena za tugu, razumeš, to je totalno smiješno i patetično, to je iluzija, to je lakši put, to je ono kako 99,99% ljudi bira da živi, tako smo učeni, ali to je nula od života, to je život tako što živiš umirući, kao što sam rekla malo pre. Kako to postići? Okreneš se prema sebi, pusti druge ljude, pusti sve, okreni se sebi kao toj nekoj svojoj gaji tu ljubav prema sebi. To ne može preko noći, če moraš tome dati godina, godina rada. Ali moraš biti dosledan u tome. Jer si muško ili žensko, nisam skontala. Znači, nebitno. Znači, moramo biti dosledni u tome da non stop radiš na sebi, non stop da menjaš tu ploču s negativnom na pozitivno. To je ono, to je, brate, rad. To je, brate, rad u koji moraš da uložiš, ali moraš stvarno da želiš bolje. Znaš, moraš da želiš bolje, moraš da ono, imaš tu želju, tu goruću želju, tu strast za životom. Onaj ko nema strast za životom, može bolje odmah da se baci s mosta. Znači, stvarno, ono, ne postoji, mislim, ne želim i ne savjetujem to nikog, ali, ove, znaš, onako bolje odustani, ono, ako džabe ti sve, znači, niko ne može ti kaže neku magiju ili neku, ne znam, fantastičnu mantru ili fantastičnog autora ili fantastičnu meditaciju koja tebi može pomoći ako ti ne želiš da ti bude bolje, ako ti nemaš tu snagu da tebi bude bolje, da ti imaš, znaš, ono, tu volju. Jer postoje taj sam put duhovni, je toliko, ono, težak i pun izazova. I u milion situacija ćeš biti na testu. Svaki taj put, kapiraš, ti možeš da padneš ili možeš da ono, se podigneš i ideš gore. Ili možeš da padneš pa da sutra se podigneš. I to je okej, okay, i to se dešava. I to se meni desilo 100 puta. Nisam uvijek prošla na tim testovima. Ali je ta konzistentnost, znači ta upornost, ono što me izvuklo. Ono, da ne budem ono, nesrećna osoba, budem neko ko je radostan čoper. Tako da, ovaj, znači, moraš biti faca. To su po meni, znači, ljudi koji su ponovo izmislili priču o sebi, svoju životnu priču, to su po meni najveće face. Definitivno. Ja jesam skromna osoba i to sve, ali ovaj, mogu s ovom kažem da smatram sebe
stavljam sebe u tu grupu ljudi, stvarno sam ponosna na sebe. Znam da sam sto, mislim, to svako od vas može da uradi. Znam da sam 100 puta bila, ono, imala izbor, dva izbora ispred sebe, da budem nesrećna, melanholična, patetična, jadna, ostavljena, napuštena, glupa, ružna, kritikovana, bla bla bla. I da sam imala ispred sebe izbor, znaš, ono, da budem snažna, da budem vlasnik, da budem radosna, da budem spremna da se menjam, da budem zahvalna, da cenim ono što imam. I ja sam birala taj put. Kapiraš? Znači, imala sam, znači, mogla sam ovo ili ono, ali ja sam htjela, zato što mi se, brate, živao, meni se nije umiralo, meni se živelo. E, to je ono što ti niko ne može stvoriti, to moraš sam sebi stvoriti pre bilo kakvog koraka u duhovnom putu i šta god, razumeš? Ove, znači, to je ono što je najbitnije po meni. Ali kad želim nešto više, neki krupni zalogaj, onda ništa. To ti je ono kao, znaš, hoću rezultate odmah i sada. To nema, zaboravi na to. 100 puta, znači ja kad sam krenula, kažem 6 godina sam već na ovom putu i dalje sam na tom putu, znači to nije kraj. Znači za tih 6 godina, pogotovo u početku, bilo je 1000 puta situacija, pa kako sad radim i afirmacije i sve, kako je ovo sranje, šta mi se sad ovo dogodilo, kako je ovo kurac sad, ono, od života, šta je ovo? Znači, zašto mi se sad ovo dešava? Zašto? Kad sam dobra, kad sam ovo, kad sam ono. Znači, to je to kad mi ljudi želimo rezultate odmah i sad. Ali ti ne shvataš da to, tih situacija će biti mnogo. Znači, bolje se naoštri, bolje mišiće svoje, ono, napumpaj za takve situacije i zagrej se za to, zato što ovaj, koliko god da ti radiš pozitivno, mora da prođe jedno određeno vreme da to upije tvoja energija, tvoj život i tvoje navike, da to postane nova priča o tebi. Ne možeš jedan dan da meditiraš ili jedan dan da si nasmijan i pozitivan i sad očekuješ, ne znam kakve rezultate, ono, brutala, razumeš, ludilo. Ne, brate, ono, znači, moraš da radiš žestoko, moraš da se menjaš, mora ko da ti otpada koža, znaš, ono ko zmije što im otpada koža, e, bukvalno menjaš kožu, ti menjaš kožu. To su takve životne iskustva, to su takvi padovi, lomovi, ali dižeš se kao feniks iz pepela i opet vrtiš istu ploču, opet vrtiš ja volim sebe, ja očekujem sve najbolje, za mene se sve dešava u najboljem trenutku, u moju najveću korist, bla bla bla, znači sve one pozitivne afirmacije, Louise Hay, Abrahama, znači sve to, po milijardu puta, dok to ne postane deo tvog života, to ne postane tvoja prva misla kad ustaneš ujutru. E, kakav divan život, kako je divno, kako volim, kako ovoga. Kad se probudiš tako ujutru, onda znaj da si taj prvi korak prošao, razumeš? Tako da, ovaj, znaš, ne možeš biti, jer ne treba to da se shvata lično. Nesreća koju u životu osjećamo ne treba da se shvata lično. Zato što je sve to jedna jednačina, jedna matematika. Zakon privlačnosti je matematika, to sam uvijek govorila. Logično je da ćeš biti nesrećan zato što si prosto ceo život vrteo negativne misli. Ali ti nisi ništa kriv zato što tako si naučen. Znači, mi smo svi tako naučeni. Kapiraš? I to prosto, znaš, ono, jedan i jedan su dva. Znači, ne možeš očekivati da su jedan i jedan 55 ili 167. Razumeš? Jedan i jedan su dva. Negativne misli, dug period vremena, negativne manifestacije. Pozitivne misli, kratak period vremena i dalje negativne manifestacije. Pozitivne misli, dug period vremena, konstantno pozitivne manifestacije. Kapiraš? I ovaj, tako da, eto, to je ono što mogu da ti kažem. Mi ljudi smo takvi, mi bismo sve odmah i sad i juče, ono već da se desilo, ali pogotovo u ovom, znači, svetu zakona privlačenja, znači kad, mislim, na sve nas utiče zakon privlačenja, ali kad postaneš svesna toga, ćeš da upravljaš svojim životom uz pomoć zakona privlačenja u svoju korist, onda prosto moraš imati strpljenje za tu svoju promjenu i ono, znaš, da prigrliš živo, da se suočavaš sa ljudima, ono, u smislu, znaš, sa ti odnosi i to sve, i da naučiš da ceniš sebe, da voliš sebe, koliko god možeš, znaš, ono, da 100 puta se desi nešto kad, znaš, mislim, meni se i dan danas desi da ispadnem negde, ono, totalno, kao magarčina, ona najveća, u nekim situacijama, prosto ne mogu da verim da sam to posle toliko godina i toliko znanja i toliko iskustva, ja opet sam pala na tom testu. Ali to se deša, padeš, pokupiš svoje prnje, ono, obrišeš kolena i ideš dalje. Znaš, sa osmehom, a ne ono kao ja, ne mogu da verim, mislim, ovo sad je sva, razumeš. Ove, to ti je život i to je tako. Ništa nije konačno, stalno se menjamo i
i napredujemo. Ok, ja ću sad da katujem ovaj video zato što sam prošla sva pitanja ovde na YouTube-u. Ovo će biti jedan video, a drugi video ću uraditi posebno, znači ovo za, na Face-u što ste me pitali. I u buduće da znate, znači da se dogovorimo za pravila, znači odgovaram na ovom kanalu Radnici svetlosti, znači pošto vidim da je ovako, ovo baš je bio super odziv, tako da ću ponoviti ovo. Znači na kanalu Radnici svetlosti odgovaram ova neka pitanja koja imate ovako malo neke duhovne prirode, znači sve što se tiče šminke i mog beauty kanala, to će biti na beauty kanal, znači tamo mi postavite ta pitanja. Ovdje ćemo ova pitanja da odgovaramo i slobodno mi pitate lično neka pitanja, ako mene želite da pitate nešto u vezi mene, slobodno, znači ja sam spremna da odgovorim i na to. Biće ovaj video koji ste me pitali za ove moje poslove i to znači obećavam, što sam i ranije obećala, sad ću stvarno da uradim, pošto ovaj vidim da vas to zanima. I ove neka pitanja koje su bila za beauty kanal ću tamo prebaciti, odgovoriti i uradit ću taj TMI tag. I ove, eto, želim još jednom svima da se zahvalim. Ljubim vas puno i kao što sam rekla, znači napravit ću još jedan video koji će odgovoriti na sva pitanja na Face-u. A u buduće da znate, samo pišite ovdje u komentarima na YouTube-u, molim vas, ispod videa, zato što lakše mi je tako da odgovorim kad mi je tu sve poređeno. Eto, to je to. Ljubim vas puno i nadam se da vam je ovaj video bio inspirativan, da ste negdje našli svoju inspiraciju, neke odgovore, i to je to. Obožavam vas, hvala vam puno što ste mi postavili ova pitanja i vidimo se uskoro. Ćao!